Sa nama su Aleksandar Gajović, književnik i novinar, i Katarina Vasiljević, rukovodilac Odeljenja za interno informisanje Direkcije za prodaju Telekoma Srbije. Dobro jutro i hvala mnogo što ste ovog jutra naši gosti. Hvala vam što govorite za naše jutro. I evo, gospodine Gajoviću, da krenemo od vas, da i vi nakon građana prokomentarišete to što pojedini neće od sutra, je li tako, moći da gledaju tri nacionalne televizije. Da, sutra je dan D za vašu televiziju. Mislim da je to u najmanju ruku od strane kablovskog operatera nekorektno. Neću da upotrebljavam više one reči da je to skandalozno, a jeste skandalozno, ali jedno je sasvim izvesno. Ovim potezom United Grupe, odnosno SBB-a, izbacivanjem dve, a čujem i mogućnost i treću televiziju sa nacionalnom pokrivenošću, praktično se poigrava sa javnim mnenjem. Jer pogledajte, interes, javni interes građana Republike Srbije je da budu pre svega dobro informisani i da mogu izvor informacija po sobstvenoj želji da odrede. Znači, da li nekog će gledati ono, neko će gledati ono, neko će čitati onu štampu, neko onu, ali pod jednakim uslovima moraju svi biti prisutni među građanima Republike Srbije. Ovako, da li posebno mislite na televizije sa nacionalnom frekvencijom? Jer ipak je ta dozvola izdata s razlogom, je li tako? Naravno, ta dozvola je koju izdaje REM, republička regulator, pre svega izdaje na osnovu elaborata. U tom elaboratu jedno od ključnih mesta je upravo informisanje građana. Na ovaj način je praktično onemogućeno taj ostvarenje tog javnog interesa. I to je ono što, iskreno da vam kažem, mene kao legalistu najviše i zabrinjava. Ja, s obzirom na činjenicu da jako dobro poznajem sva tri medijska zakona, uključujući i zakon o elektronskim medijima, ja tačno znam koje su obaveze operatera, a koje su obaveza pružaoca medijskih usluga. U tom smislu zakon je vrlo jasan i mislim da se ovde i po zakonu ne postupa. Mene samo buni zašto nadležni državni organ do ovoga trenutka nije reagovao. Bar ja nisam imao prilike da vidim nikoga iz RATEL-a. RATEL je Republička agencija za telekomunikaciju. Zašto oni nisu reagovali, s obzirom da je to u njihovoj nadležnosti. Naravno, dobro, ima tu nadležnost i REM. Ali, ajmo da krenem u ovu diskusiju, pa ću vam ja reći šta ja lično mislim kao moguće rešenje problema. Evo, doći ćemo ubrzo do toga. Gospođa Vasiljević je sa nama i odmah da vas pitamo, eto, dakle, rekli smo, vi ste rukovodilac Odeljenja za interno informisanje i pojasnite nam šta tačno znači to, koji je zadatak vašeg tima. Da kažem, osnovni i jedan od ključnih zadataka mog tima jeste da informacije koje delimo sa kolegama koji rade u korisničkom servisu i u prodajnim kanalima budu zapravo isključivo pravovremene, tačne i jasne. Zato nam je jako važno da pratimo sve kanale komunikacije kako bismo postali svesni koje su to zapravo informacije najrelevantnije za korisnike. E sad, da li je bilo potrebno da vi svoje kolege, odnosno zaposlene, obavestite o aktualnoj situaciji upravo u vezi sa ukidanjem prve televizije i televizije B92 i dodatnih kanala iz istog portfolija koje je najavljeno za petak? Jeste, naravno, bilo je potrebno i jako je važno zapravo da budemo svesni situacije na tržištu i da poznajemo potrebe i ponašanja naših korisnika, a upravo da bismo pružili adekvatnu podršku i relevantne informacije. Do nas poslednjih dana od strane naših kolega koji su u direktnom kontaktu sa korisnicima stižu razna pitanja, upravo se baziraju na pravima u ovoj novoj nastaloj situaciji. Ono što moram da napomenem jeste da je
naš fokus zapravo rast i razvoj našeg prodajnog tima kao i tima koji je zadužen za brigu o korisnicima, ali bez obzira na to naravno moramo da znamo i stanje na terenu kako bismo se eventualno i prilagodili njemu. Gospodine Gajević, malo pre ste pominjali taj interes. Kome je u interesu da se to ovakva odluka donese? Interes imaju vrlo različite puteve. Meni se čini da je ovde politički interes. Znate kako, United Grupa i gospodin Dragan Šolak ne vole konkurenciju. O kome je malo pre pričala Katarina. Ne vole konkurenciju. I u tom nekom smislu on voli monopol. On voli da se za sve najviše pita kada su u pitanju mediji. A pitati se sve u medijima, to znači imati ogromnu političku moć. On na ovaj način, ako se to ostvari, a ja to zaista ne bih želeo, i voleo bih da svi kanali budu na jednom mestu, pa građanin Republike Srbije određuje šta će da gleda. Kao što ste rekli, mislim da je to jedna fair utakmica i jedan korektan odnos prema svima. Naravno, ovde imamo dva operatera. Naravno da gospodin Šolak nije mogao da preboli činjenicu da je premijer liga sa sport kluba otišla na Telekom, na kablovskog operatera Telekom i Arenu. To je bio veliki udarac za njega. I ovo je na neki način, ja imam utisak, uzvratni udarac koji on pokušava da uradi. Ali nije li ovo na neki način još veći sunovrat SBB-a, s obzirom na to da sad gube dva nacionalna kanala koja nose više od 25% gledališta? Ja ne samo to, nego pogledajte, on je došao sad u jednu vrlo situaciju za koju možda ne znam koliko je računao na nju, a to je da mnogi otkazuju. Ne što je to ovako, nego otkazuju pretplatu na SBB kanale. Da, i naše kolege su i snimile kolone ispred prodanih mesta. Jeste, pozite, on će se suočiti sa tim. Čujem da je već negde 10.000 ljudi podnalo zahtev za raskid ugovora sa kablovskim operaterom SBB, što će naravno imati vrlo velike posledice. Koliko god on pokušavao na mestima gde se nalazi Prva i B92 da nadomesti nekim drugim kanalima, to ne mogu biti ti kanali kao što je vaš i kao što je B92. Iz prostog razloga što vi ste dobili dozvolu nacionalnu za korišćenje nacionalne frekvencije, znači imate nacionalnu pokrivenost i sa elaboratom od informativnog, dok svih ovih drugih programa vi i po kriterijumu REM-a ispunjavate svoje obaveze, odnosno ono za šta ste dobili frekvenciju. I u tom nekom smislu, ja mislim da je ovde, da vi jeste, možda ćete biti oštećeni, ali takođe će posledice imati i sam SBB. Gospođo Vasiljević, veoma je važno to poverenje između operatora i korisnika. I kako se zaposlenima prenosi poroka o značaju toga? Zapravo, naša ključna poruka jeste da uvek i u svakom trenutku pružimo adekvatnu podršku i naravno relevantnu informaciju našim zaposlenima. Ono što smo mi u proteklim danima naravno pratili jesu sve objave u medijima i na društvenim mrežama. Naravno, kao što sam i malo pre napomenula, do nas su dolazile i zapravo i komentari korisnika na... Postavljamo da ste dobili određene upite od strane korisnika SBB. Tako je. Upravo o tome se radi. I najveći broj upita se upravo i bazirao na tome koja su njihova prava. Ideja naša je bila da moj tim zapravo edukuje i informiše zaposlene da im predstavi činjenice i prava zapravo kojima se i u prethodnim danima najviše i pričalo, a pozivajući se na Zakon o zaštiti potrošača i Zakon o elektronskoj komunikaciji. Naravno, kako bi mogli da što pre to i prenesu korisnicima. Na građane. Tako je.
Vi ste malo čas spomenuli rešenje koje imate na umu. Šta biste vi uradili da sada vi ne možete da gledate nacionalne kanale? Ja bih samo rekao koje su obaveze operatera. Pazite, i to je zapisano u zakonu o elektronskim medijima, gde između ostalog je zadužen i RATEL i REM. Zainteresovanim pružaocima usluga, ovo citiram da ne bih bilo da improvizujem, televizijskog emitovanja omogućava bez diskriminacije pod jednakim uslovima, obratite pažnju, bez diskriminacije pod jednakim uslovima, uvođenje liberalizacije u sektorima gde postoji monopol. Pazite, ono malo pre što sam rekao da voli gospodin Šolak da bude monopolista, to je upravo ovaj to. Uvede pravila koje će omogućiti ravnopravnu konkurenciju. On ovima sve ovo o čemu sam ja sada ovde govorio u stvari krši. Ali to nije prvi put. Ja znam da sam svojevremeno kao član radne grupe koja je radila medijske zakone bio strašno protiv da kablovski operator ima svoju televiziju, da bude osnivač televizije na tom kablu, jer na taj način da ruši neku konkurentnost u odnosu na druge kanale. Ali, nažalost, to je ušlo u zakon, ali u Briselu to promenjeno i danas imamo nešto što je potpuno neverovatno, a to je da SBB na daljinskom, na prvom kanalu je N1, na drugom je Nova RS, a na trećem medijski javni servis. Pazite, to nigde nećete naći u Evropi i svetu. To je sad i, da kažemo, malo šira druga tema. Samo ovo, šta biste vi uradili u ovoj situaciji? Eto to za kraj, pošto nemamo puno vremena. Rekli ste da ste veoma upoznati sa svim zakonima i šta je ono pravo korisnika i šta biste uradili? Po meni, iz ove situacije se može izaći samo na način medijacije. Lično mislim da RATEL i REM trebaju udruženim snagama da pozovu sve strane, da sednu za sto, jer mislim da razgovor za stolom nema alternativu. I naravno, tu neki kompromis mora da se uradi. I s jedne i s druge strane. U svakom slučaju, ova situacija, ako se zaista sutra desi, mislim da nikome nije u koristi. I to moraju da budu oni koji sednu za sto da pričaju, ako će sesti, to je jedino i naravno predočiti sve ove zakonske obaveze koju ima i pružajac medijskih usluga. Da, ovo o čemu ste pričali. I neka se onda dogovore. Hvala mnogo što ste ovog jutra bili naši gosti. Hvala i vama.